Očekivao sam lično da će biti budžet manji, zbog toga što smo imali najave da će se smanjiti porezi na zarade, da će biti drugčiji raspodela, da će se smanjiti transferi. Hvala Ministarstvu financija i vladi u ime svih lokalnih samouprava što to nisu menjali, jer bi imali velike probleme gde onda na rashodnoj strani i šta smanjivati. Sad je drugačiji programski budžet. Vi ste bili sad je projekat. Potpuno drugačiji budžet. Za slušalce nešto mnogo i ne znači šta znači linijski, šta znači programski budžet, ali to je jedna velika promjena u konceptu upravljanja i praćenju budžeta. Mi smo bili u pilot projektu koji je finansirala preko stalne konferencije, ja mislim da je GIZ, nemačka vlada, više sam i zaboravio ko, ali će se druge opštine teško snalaziti. Ono što je dobro, dakle, mi imamo višak sredstava i negde u januaru, februaru ćemo imati rebalans gde ćemo povećati određene prihode, jer ćemo višak sredstava prenameniti, odnosno nameniti i školama i van privredi i direkciji i svima koje je potrebno, i imat ćemo budžet koji će se realizovati onako kako mi predviđamo u 100% nivou i 2015. godine. Dakle, bit ćemo stabilna opština finansijski. Kad ste vi stabilni finansijski, onda vam sve službe rade dobro i stabilno, onda vam sva van privreda radi dobro i stabilno, obrazovanje, predškolske ustanove, i jednostavno je to dokaz da će 2015. biti stabilna godina. Bilo dosta pitanja, ja sam neka video, tako da sam ih protok kroz ovo. Vi ste dali izjavu, nećemo o tome govoriti, ali u prvom presingu u narednoj godini hoćemo, dali ste izjavu da je budžet i razvojni i da ima socijalne komponente. Opozicija je rekla da nije razvojni, pa ćemo zamoliti sasvim kratko o tome. Pa ako imate blizu 300 miliona dinara za investicije u direkciji za izgradnju grada, ako imate 40 miliona dinara za razvoj poljoprivrede, ako imate javna preduzeća koja će podstaći razvoj infrastrukture koja sigurno utiče na privredni ambijent, ako imate odvojeni novac za projekte sa kojima ćete finansirati projekte prekogranične saradnje, zašto ne bi budžet nazvali razvojni? Ako pri tome ste uspeli da održite sve mere socijalne politike, evo pogledajte, u Beogradu su već ukinuli naknade, ne znam, za porodilje, povećali iznos za vrtiće, napravili klase penzionera ko koliko plaća. Evo ovih dana čitam u Blicu da su neki penzioneri iznenađeni da moraju da plaćaju mesečnu kartu 1000 dinara, neki 900 dinara i tako dalje, tako dalje. Znači, ako imate sve mere socijalne politike koje ste uveli u prethodnim godinama održane na istom nivou, da vam penzioneri ne plaćaju naknadu za prigradski, a od prošle godine i za gradski prevoz, ako imate naknadu za porodiljene, zaposlene majke, za svako treće dete u porodicu do 18. godine, ako imate stipendije za studente i sportiste, zašto onda budžet ne bi nazvali da ima i socijalne komponente? Ja sam čuo informaciju što je jako bitno, a o tome takođe suprotna strana komentariše, da ćete se okretati preduzetnicima, da ćete pokušati i veliku privredu da na neki način stimulišete kroz određene olakšice i tako dalje. Ruka bliže. Mi smo određeni novac predvideli za razvoj preduzetništva, samozapošljavanje, edukaciju, volonterski staž, program stručne prakse. Zamenik direktora Nacionalne službe Republičke je pohvalio lokalnu samoupravu na sajmu zapošljavanja da je imala odličnu saradnju sa njima. Imat ćemo i u narednoj godini sve ove projekte koje sam sada u prethodnih par rečenica pomenuo. Radimo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje, nastavljamo saradnju sa Helpom i sa institucijama koje podržavaju samo zapošljavanje, tako da svuda gde možemo i gde vidimo efekta i rezultata na terenu pokušavamo da odvojimo novac i da radimo.